Bronhoskopija je takva vrsta pregleda kojem se kroz velike disejne puteve uvodi bronhoskop. Ovaj postupak izvodi posebno obučeni lekar, bronholog, u posebno kontrolisanim uslovima. Bronhoskopija je invazivna dijagnostička procedura kojim se pregleda unutrašnjost bronhijalnog stabla odnosno pluća. Osnovna invazivna dijagnostička procedura za dokazivanje i potvrđivanje bolesti pluće na prvom mestu karcinom. Bronhoskop je aparat kojim se izvodi bronhoskopija. Ovaj aparat koji u sebi sadrži optička vlakna je danas fleksibilan, savitljiv, kako bi uspeo da prođe do onih delova disajnog stavla koja su lekaru važna za pregled. Bronhoskop je instrument koji je spoljnog dijametra nekde oko 6 mm i on može da dođe do sedmog ranjanja bronhijalnog stabla, znači podrazumeva od glavnog dušnika oba glavna bronha, levi i desni, koji se kasnije granaju na lobarna, odnosno na režnjeve pluća, tako da on, on može da prođe veoma duboko, prema da postoje instrumenti koji se zove ultratin, ultratanki instrumenti koji mogu da dođu i do više od desetog grananja u plući. Postoje jasne indikacije kada se bronhoskopija izvodi. Bronholog je lekar koji odlučuje o tome. Važno je znati šta sve prethodi. Bronhoskopija se radi nakon imidžing metoda, odnosno metoda slikanja. Znači kada se pacijent poželi na neke simptome, javi se pulmologu, uradi se prvo radiogram pluća, vidi se bilo kakva senka i bilo kakva promena koja postavlja sumnju za neku bolest pluća. Radi se po, nakon toga CT grudnog koša kojim se potvrđuje da ta, to je preciznija znači imaging metoda, kojim se potvrđuje da postoji nešto u plućima i zahteva da se do toga direktno dođe, direktnom vizualizacijom dođe do to promene i da se uzme biopsija sa tog mesta kako bi se potvrdila bolest. Kažem na prvom mestu, ovaj se radi o, o karcinomima pluća, ali i druge bolesti se ne isključuju, znači ne treba samo misliti na karcinom ploću. Savjeti koje lekar daje pacijentu u pripremi pred bilo koju intervenciju su važni za pacijenta i njegovu porodicu. Tako je i pre samog postupka bronhoskopije. Pacijent pre nego što uđe u salu gde se radi bronhoskopija, znači dobija nešto za smirenje ili da popije nešto od lekova ili dobije neposredno pre toga u vidu parenteralne terapije, zatim se daje Ovaj, isto tako atropina injekcija da bi se smanjila a, hipersalivacija i lučenje pljuvačke koji ometa pregled i onda se pacijent uvodi u jednu vrstu anestezije. A, mi to zovemo analgosedacija, znači nije opšta anestezija kao za operaciju, ali pacijent je a, u tom momentu relaksiran, ne osjeća bol, čuje u nekom, do nekog momenta nas, lekare, ali onda ulazi u neki san i taj pregled traje oko 15 do 20 minuta i nakon toga se probudi kao da se ništa nije desilo i da nema pojma šta se desilo. Tako da pregled je bezbedan, pregled je bezbolan i trebalo bi da se svuda znači radi sa tom anestezijom. Daje se naravno lokalni anestetik prilikom uspavljivanja u vidu lidokaina spreja u nos ili lidokaina spreja u usta u zavisnosti kako ćemo proći instrumentom, jer se može proći i kroz nosnice, kroz nozdravu, ali može se proći i kroz usta. Tako da to u momentu kada pacijent uđe u anesteziju, sam izvođač bronhoskopske procedure odlučuju u tom momentu kako će proći da li kroz nos ili kroz usta. Lekar upoznaje pacijenta i njegovu porodicu sa samim postupkom, ali i sa svime što je važno nakon same intervencije. Svakom pacijentu savjetujemo da pre bilo kakvih intervencije i hiruških, a i ovih bronkoskopskih, endoskopskih, pacijent ne bi trebao da doručkuje, ne bi trebao da uzima kafu, da puši. A, pre toga može da popije i preporučuje se da popije svoje lekove za pritisak, da uzme svoje pumpice ukoliko ima hroničnu obstruktivnu bolest pluća i a, uveče može da večera, dan pre pregleda, može da večera, čak i okoliko se pregled odvija negde u popodnevnim časima, može i to, on može neki lagani, lagani doručak. Nakon pregleda, dva sata treba bi da ostane u prostoru gde se radila bronhoskopija, A, pritom obavezno naglasiti da ne sme da dođe vozilom, odnosno da on vozi a, auto iz prostog razloga, jer se daje jedna vrsta anestezije, može da se javi neka pospanost, omamljenost, pa se preporuči da uvek i postoji pratnja i toga dana se savetuje da se ne uzima gazirana pića, da se ne jedu vruća jela, da se ne iritira kašalj i pojavljuje se nekada sukrvica koja se slije sa mesta biopsije, tako da ljudi ne treba da se uplaše, jer, kažem, to je sasvim normalno. Kontraindikacije su ona zdravstvena stanja pacijenta u kojima ne sme da se sprovodi bruhoskopija. Postoje apsolutne i relativne kontraindikacije. Apsolutne kontraindikacije su maligni poremećaj ritma, apsolutna kontraindikacija je poremeće koagulacionog statusa, znači ukoliko očekujemo da će krvariti, da nećemo da zaustavimo krvarenje, apsolutne kontraindikacije su znači niski nivoj trombocita, odnosno poremećena i krvna slika, ali postoje tu neke granice ispod kojih se, kada se nađe te vrednosti, ne rade se bronhoskopije. Apsolutna kontraindikacija je globalna respiratorna insuficijencija, odnosno kada vam je ugljen dioksid viši nego kiseonik u krvi, znači to je u sklopu ovaj, bolesti pluća, znači to su neke apsolutne kontraindikacije koje ne dozvoljavaju, odnosno e, isključuju bronhoskopske procedure. Relativne su isto to, samo da postoji neki rizik, znači ukoliko je poremećena isto krvna slika, ali ne u nekoj granici, znači to su relativne, da, da, da nije zabranjeno, ali da postoji oprez prilikom Ovaj, uspavljivanje i prilikom izvođenja procedura. Ne postoje bolesti i stanja znači, koje zabranjuju bronhoskopija da se radi, tako da u svuda postoje samo oprez ukoliko nešto nešto ima. Sama procedura bronhoskopije u kratkotrajnoj anesteziji ne boli, nije neprijatna, konforna je i ne traje dugo. Sve ovo omogućuje da može da se i ponavlja kada treba. Često se ponavlja kada vi ne dobijete adekvatan uzorak ili ne dobijete uh, diagnozu, a vidite da postoji promena, tada se ponavlja bronhoskopija. Mi to zovemo rebronhoskopija, ali bronhoskopija kao pregled da bi se vi radili ono što ako ste mislili radimo na godinu dana, pa radimo na pola godine, to se ne radi. Znači, bronhoskopija se radi u onom momentu kada vi postavite sumnju na neku bolest i morate da dokažete da, se, da je to, to baš tako. Ono što je e, savet, ajde na neki način, i što ćemo probati da insistiramo na tome, je da je rane otkrivanje, rane diagnostika karcinoma pluća. Bronkoskop ima tu veliku ulogu kao imaging metode, jer treba da ljudi koji su strastveni pušači koji dugo godina puše, sada da ne ograničavamo godine starosti, ali ukoliko postoji pušenje, postoje bilo kakvi simptomi, potrebno je ljudi da se jave lekaru, da se uradi rengen, da se uradi skener i ako treba i bronkoskopija, preporuka je da takvi ljudi jedan pod godišnje rade takve preglede. Srbija je druga na svetu po smrtnosti od raka pluća ova neslavna statistika zastrašuje. Jer inače, karcinom pluća je ovaj, po smrtnosti prvi karcinom u svetu uopšte, znači i kod muškaraca, kod žena. Ovaj, po oboljevanju je prvi kod muškaraca, kod žena je dojka, što se tiče malignih bolesti uopšte. Ali mi držimo to neslavno drugo mesto po mortalitetu, odnosno po stopi smrtnosti, baš zbog toga što sam malo pre napomenuo da naši ljudi se i ne javljuju lekaru na vreme, ne postoji uh, adekvatna način otkrivanja, sada je u pripremi kao pilot projekat i pokrenjskog sekretarijata taj screening za karcinom pluća i nadamo se da će to da zaživi na celoj teritoriji Vojvodina, a nadam se i na, u, u celoj državi, ali ono što postoji u svetu je su dve stvari, screening i zabrana pušenja, odnosno kultura pušenja, odnosno ne kultura ili kako hoćemo da nazovemo, zato što u svetu vam je sludo zabranjeno pušenje, i samim tim te dve stvari, screening i zakon o pušenju, su smanjili stopu oboljevanja i smrtnosti u mnogim razvijenim zemljama. I naravno, u momentu otkrivanja ono što je strašno za našu zemlju, u momentu otkrivanja, karcinoma. Više od 65% svih karcinoma od pluća se nalazi u četvrtom stadijom u bolesti. To je onako poražavajući podatak. Kada govorimo o karcinomu, onda je važno da priču počnemo od preventive. Šta sve treba da učinimo da do toga nikada ne dođe? Zakon o zabranju pušenja postoji u zemlji, znači niko nije to ukinuo. To postoji, samo se ne primenjuje. A preventiva je ta, to je zdravstveno prosvećivanje nacije, i baš to da, da mi ćemo na tome da radimo u bolnici Parks i mislimo da da imamo ideju da radimo sa time da pravimo akcije da pozivamo ljude da se slikaju da uradimo skenere da se ponude ovaj po nekim promotivnim cenama da ceo paket odnosno sve da se to uradi kod ljudi koji su, koji su rizična grupa rizične grupe su to ljudi koji su i rade na izloženosti u naftnoj industriji pro, no, fabrikama boja i lakova, znači gde god postoji rizik od oboljevanja od malignih bolesti. Tako da mislim da ćemo na tome da radimo sada sve više i više. I za brokoskopiju se u našem narodu vežu zablude. Zbog neznanja, ali i zbog straha. I dan danas pacijenti dolaze sa pričom da im je neko rekao, neko ispričao da to boli, da to ljudi krvare, da to ljudi posle toga ne mogu da se probude. Mislim sa svakakvim, to su zablude. Znači, ja odgovorno tvrdim da takve stvari se ne dešavaju. Postoje zablude da će bronkoskopija da pogorša neko već postojeće stanje koje je u plućima i naravno postoje zablode da se time ne dokazuje ništa. Mislim, kažem, sada je to pregled konforan, sada je to pregled bezbolan, sada je to pregled bezbedan i veoma, veoma mnogo pomaže u otkrivanju na prvom mestu maligne bolesti, a na drugim mestima i drugih bolesti pluća. Napomenuli smo da je brohoskopija diagnostička metoda, ali ona je nekada i način terapije. Pa, ajde kada definiciju neko diagnostičko-terapijska procedura, ta druga terapija, znači vi imate pacijente koji su a, zbog nekih drugih stanja moj bolesti na prvom mestu nekih neuromuskularnih a, bolesti ne mogu da iskašljaju. Odnosno, taj sekret koji se pravi, znači na taj način im bronhoskopom kada vi uđete u pluće i uradite toaletu bronhijalnog stavla, izvučete sekret koji ga muči i na taj način mu pomognete. To je, znači, terapijski. A, terapijska procedura jeste da, na primer, pacijenti koji su postoperativno, kada se bude iz operacije, kada su intubirani, isto tako ne mogu da iskašljaju ako su operacije na grudnom košu, na stomaku, znači svi te disajne muskulature i pomoćne i glavne su na neki način a, poremećene, oštećene. Znači, bronhoskopom se uđe u pluća, izvadi se sve ono što može da se izvadi i treći je Ovaj, vađenje stranih tela, naročito kod dece, koji je udahnu dugman, pasulj, mi smo se navadili svega i svačega, znači zuba koji upadne, koštice, trešnje, kikirikija, znači koji se udahne i na taj način vi kad izvadite to, to je na neki način terapijska terapijska pomoć, uradite ovaj, dezobstrukcije. Jer iza toga kad se nešto začne, onda iza toga se pravi upala pluća. Tako da mu se, ukroz praksu sam se navadio svega i svačeg da ne poveraju, sva šta su sve ljudi udah. U specijalnoj hiruškoj bolnici Parks dr. Dragi bronhoskopske procedure se izvode u anesteziji. Bezbedno, bezbolno, sigurno. Preventiva je najvažnija i za zdravstvene profesionalce ove bolnice, baš kao i pravovremeno diagnostikovanje i lečenje svake bolesti. Zato su simptomi koji moraju da odvedu na pregled važni a simptomi, oni koji su vodeći simptomi, je simptom kašalj, iskašljavanje, ukoliko se pojavi su krvica, znači neki znak koji je, da ne kažem, siguran, ali da bi trebalo da bude alarm. Za znači, ovaj gubitak telesne težine, zamaranje, bol u grudnom košu, znači to su oni osnovni, osnovni simptomi, ali akoliko imate neki gubitak telesne težine, da niste žele da gubite telesne težine, da kašljete, pritom da ste pušač, i da iskašljavate nešto, javite se lekaru za urodi rengen pluća kao osnovni pa idemo dalje.